Braćo i sestre, dame i gospodo, opravdano odsutni poštovani Beograđani. Atonci, oni još nisu završili mart. Policio, što listrate u nas, a što ste zadnjicu okrenuli prema zgradi gde se nalaze najveći izdajnici. Pravilno, usmereni patriote tako se ponašaju. U ovoj upletoj zgradi nalazi se najveći broj onih ljudi koji više vole Brisel, NATO pakt i Evropsku uniju od rodne grude. Kada Evropska unija cveta, oni cvetaju u ovoj zgradi. Zašto je to upleta zgrada? Pa u toj zgradi je propala Kraljevina Jugoslavija, propala je SFRJ, propale su i pokret nesvrstanih, tu je napravljen, pa ne postoji više. Propala je Savezna Republika Jugoslavija, propala je državna zajednica Srbija i Crna Gora. I došli smo da sprečimo propadanje ove Republike Srbije. Došli smo da kažemo da voljom naroda od negde tamo oktobra, novembra 2006. godine postoji Ustav Republike Srbije. Ustav Republike Srbije ima i preambulu. Ustav Republike Srbije ima mnoge odredbe o autonomiji Kosova i Metohije. Ustav Republike Srbije sadrži i poziv na rezoluciju 1244. Ustav Republike Srbije ne sadrži ni jednu odredbu o nekom papiru, o parafu, o Briselu, o terorističkom Kosovu, o NATO paktu, o Evropskoj uniji. Dragi policajci, ako ste ovde došli da opkolite ove unutra, pozdravljam vas i želim vam srećan rad. Policija se bori za poštovanje Ustava i zakona. Nepogrešivo, dragi policajci, da znate, u onoj zgradi, upletoj zgradi, nalaze se oni što cepaju Ustav, gaze Ustav i ne znaju šta je zakletva koju su položili, a svi su je položili. U tekstu zakletve nema briselskog, natovskog, Tačijevog, pa doduše nema ni Vučićevog Kosova i Metohije. Postoji samo srpsko Kosovo i Metohija kao autonomna pokrajina. Sada pripremaju novu podvalu. Ne pričaju o sporazumu, pričaju o izveštaju. Prizivaju referendum gde bi sve falsifikovali. A tema bi bila nešto što po Ustavu ne može biti predmet referenduma. Ne treba nama referendum, nama treba Ustav, poštovanje Ustava Republike Srbije. Dragi policajci, pre 4 godine smo vas upozoravali kakve su to fukare Vučić i Nikolić, Toma diploma. Upozoravali, podneli krivičnu prijavu za falsifikat, sačuvali ste ih. I sada se u Narodnoj skupštini nalaze proevropske stranke. I što se onda čudimo što je loše Srbiji? Pa kako može da bude loše Srbiji kada Srbiju vode oni koji vole Evropsku uniju? Vole NATO pakt, vole lepoticu Keti. I rešimo jednu veliku enigmu. Mala grupa evrofanatika predstavlja svoje lične interese, punjenje džepa, ispunjavanje obećanja i sticanje velikih sredstava državnom politikom. To treba da se shvati. Nije državna politika, nije nacionalni interes ovo što sprovode ovi. To se nalazi na drugoj strani. Nalazi se u Ustavu, nalazi se i u ovoj paroli. Srbija pa sve ostalo, a ne Evropska unija. Zavladala je, zahvaljujući ovima iz upletne zgrade, svojevrsna šizofrenija u Srbiji. Teško možete da nađete Engleza koji voli Evropsku uniju. Evo ga, Tuno voli Evropsku uniju. Izlazi Tuno! Voli Tuno Evropsku uniju!
Zato on priča o Evropskoj uniji. To je ta istina. Evropska unija. Englezi je ne vole, Nemci, Francuzi, Rumuni i Bugari 3 godine trpe sankcije Evropske unije. Niko na Kipru neće da čuje, u Grčkoj, Italiji, Španiji, Portugaliji. Ali maratonci u Srbiji vole Evropsku uniju. To je problem. Topalovići trče počasni krug u ukletoj zgradi. I to predstavljaju vrhunce nacionalnih i svih drugih interesa. To nije tačno. Zato cela Srbija mora da podigne glas. Ne može niko u Srbiji da prihvati eutanaziju. Ne može neko u Srbiji da kaže bit će mi bolje kad isečem levu i desnu ruku. Zašto će ti biti bolje? Pa zato što to voli Evropska unija. Neka seku svoje ruke ovi što su parafirali sporazum. Ali neka se drže Ustava. Po Ustavu Republike Srbije svaki kvadratni santimetar, kubni santimetar, dužni santimetar Republike Srbije je iste vrednosti, jednakog značaja za svakoga ko se nalazi na teritoriji Republike Srbije. I zato smo ovde da ih upozorimo, da kažemo narodu gde je istina, da kažemo narodu vode nas u ambis, očekuju za Vidovdan da dobiju neki datum, da bi kroz 7 godina odredili neki drugi datum, pa onda kroz 7 godina neki treći datum i da bi prikrili ono što Evropska unija zna, ne želi Srbiju. Da želi Srbiju i Srbe nikad nas ne bi bombardovali. A oni malo pa nas bombarduju. Na Kosovu su nas bombardovali navodno zbog anđela. Pa su onda rekli da bi se skinuo Milošević. Pa na kraju, kao 78. razlog, da bismo vas naterali da prihvatite naše standarde. Pa zar bombama da uvodite standarde? Zar mirno da posmatramo kako se pravi teroristička i kriminalna država na teritoriji Republike Srbije? Zar da se pomirimo sa činjenicom da Sjedinjene Američke Države, NATO pakt i ova prokleta državna bezbednost ovde, pukare obične, rade na rasturanju Republike Srbije? Koga vi čuvate sa uniformama? Da li vi znate koga čuvate? Čuvate neprijatelje vaše dece. Vaše krvne neprijatelje čuvate. Od koga? Od ovih ljudi koji poštuju Ustav Republike Srbije, koji poštuju referendum, koji su krivi samo zato što vole Srbiju, kao što svaki Nemac voli Nemačku, kao što svaki Francuz voli Francusku. To je bolna istina Republike Srbije. Pozivam sve i molim vas, proširite da niko ne prihvati ni jedan sporazum, ni jedan paraf. Na svakom mestu treba da se borimo, da bi pokazali da oni nemaju legitimitet naroda za ove gluposti što čine narodu. Jedino tako možemo da se suprotstavimo ovoj nemani koja je zavladala Srbijom. Moramo da se ujedinimo. Tačka ujedinjenja treba da nam bude Srbija i vitalni interes. I drugo nas ništa ne interesuje. Šta bi nas drugo više interesovalo? Ajde da budemo malo i mi sebični. Da vodimo računa o nama, o Srbiji, o našoj teritoriji, o ekonomskoj, socijalnoj i svim drugim situacijama. Valjda se ne mirimo sa činjenicom da su na vlasti kriminalci. Ako je neko čitao Wikileaks, sve mu je jasno. Ko je kada kupljen za koliko malo para da rasturi Srbiju? Što nisu ovih 15 tačaka prošle godine u izbornoj kampanji koristili? Pa da kažu, eto to ćemo da potpišemo ako glasate za nas. Da li bi dobili neki glas? Đavola bi dobili glas. Niko ne bi glasao za njih. A sada prevarom došli na vlast i sprovode interese NATO pakta i Evropske unije. Na čiju štetu? Pa na štetu Srbije i srpskog naroda. Da li se sećate nekog sporazuma koga se Amerikanci pridržavaju? Da li se sećate nekog papira koji poštuje Evropska unija? Ne, poštuju samo svoje interese. I njima odgovara terorističko Kosovo, da bi prali pare od droge, trgovina robljem, oružjem i tako dalje i tako dalje. I zašto da saučestvujemo u kriminalu? Ispada tako da se saučestvuje samo zato što se kriminalci sa koferima i sa svim drugim stvarima nalaze na vlasti. To mora da se promeni u Srbiji. U Srbiji mora da pobedi istina i pravda.
Bez istine i pravde nema izlaska iz ove situacije. Svako onaj ko misli da neko iz Srbije može da prevari Amerikanca, Nemca, Francuza, Engleza, a kažite mi kako se to desilo u istoriji? Za zelenim stolom. Uvek su nas prevespali. I uvek su našli po nekoga judu koji je bio u stanju da predstavi svoje lične interese kao navodno državne i nacionalne interese srpskog naroda. Protiv toga se bunimo. Istina, pravda, Srbija na prvom mestu, Srbija pa sve ostalo. I nadam se da danas svima jasno zašto je Vojislav Šešelj 10 godina u pritvoru. Da bi se lakše rasturila i ovakva Srbija. I koga su iskoristili? Iskoristili su insajdere, podmetnute, potplaćene, da završe prljav posao i zato ga drže. Zašto? 17. februara 2003. Đinđić je rekao Karli del Ponte, vodite Šešelja i ne vraćajte ga više. I ono što on preživljava tamo, to proživljava cela Srbija. To mora da se promeni. Moramo istinom i pravdom da se izborimo, da bi mogli da dišemo. Ne možemo danas da dišemo više u ovoj Srbiji. Šta je sa tim obećanjima? Još 3,5 milijarde su nas zadužili. Gde su te stotine milijardi koje su najavljivali? Gde su ti kanali? Gde su te stvari o kojima su pričali? Rekli su, ako oni pobede, njihovi prijatelji iz inostranstva ima da uvaže interese Srbije. Eto, kako su uvažili 15 tačaka, tiho, ali jasno priznanje terorističkog Kosova. Protiv toga smo. Poštujemo Ustav, volimo Srbiju. Živela Srbija!